a ja želim da izrazim zadovoljstvo što ćemo sa starim partnerima, starim novim na novom poslu, sa partnerima sa kojima smo do sada sprovodili razne projekte, raditi na još jednom za Pirot i po meni važnom projektu, to je izrada plana uopšte urbane mobilnosti. To možda nije hit tema u Srbiji, ali za Pirot je veoma važna tema. Mi želimo da razvijemo alternativne načine saobraćaja, dakle da promovišemo i biciklističke staze i svaki drugi alternativni vid saobraćaja i da prilikom izrade plana generalne regulacije bilo kog dela Pirota, izrade projektne dokumentacije naših ulica, imamo na umu kako se to odražava na urbanu održivu mobilnost, što ima za cilj, dakle, i poboljšanje protoka saobraćaja i uvođenje novih načina dolaska do posla ili odlazak sa posla, dolazak do drugih komunikacijskih centara u gradu i ima pozitivan uticaj na klimatske promene. Da vas podsetim da imamo jedan lep projekat u okviru prekogranične saradnje koji sprovodi sportski centar Pirot za opštinu Vršac, to je uspostavljanje javnih biciklističkih, odnosno uspostavljanje i korišćenje sistema javnih bicikala. Nadam se da će se to realizovati u narednom periodu, što je takođe biti sastavni deo ovog plana. I mislim da ćemo na kraju imati jednu bolju organizaciju saobraćajnih rešenja u Pirotu.